beskrajno hvala Zorani i Damiru, Aleksandri, koji su nas obradovali medaljama u pojedinačnim konkurencijama i omogućili da budemo najuspešnija zemlja u regionu, da budemo šampioni ovde na području na kojem živimo. A što se vaterpolista tiče, ne znam šta da vam kažem. Neku ste čudnu odbranu igrali u poslednje 3-4 utakmice, 5. Sve ste promenili, pokazali energiju, pokazali znanje, Uroše, kapa dole za taktiku, za sve što ste uradili. Ja ne znam da li vi znate kakvo je slavlje u Srbiji bilo. Hrvati koji su fantastični sportisti, koji su sportska vele sila, rekao bih, već su počeli da slave činjenicu da će biti najuspešniji u regionu, a onda su vaterpolisti stupili na scenu i zahvaljujući vama Srbija je najuspešnija. Beskrajno vam hvala na tome i ovo jeste takmičenje nacija, takmičenje zemalja. Hvala vam na tome što ste ovoj zemlji omogućili tu radost i omogućili tu veliku pobedu. Hvala Angelini, Natali, Sari, hvala Ivani, kajakašima, veslačima, hvala svim našim borcima u svim borilačkim sportovima. Znam kolika usamljenost prati svaki put ka uspehu, koliko je poraz lična stvar, baš koliko je i pobeda uvek zajednička. I zato hoću da se zahvalim svima vama i našim odbojkašicama i košarkašicama i našim odbojkašima i svima drugima koji su učestvovali u jednoj zajedničkoj velikoj pobedi. A ja se nadam da ćemo u Los Angelesu, danas smo bili u prvih 15% zemalja u svetu, 27. na svetu, da smo imali malo sreće u 2-3 navrata, da nije bilo sudijske nepravde, siguran sam da smo mogli u prvih 20, što za tako malu zemlju kao što je Srbija govori da je sportska vele sila. Ne znam jeste vi, Andrija, doprineli da vaterpolisti izgledaju skroz drugačije u drugom delu nego u prvom, ali nešto se čudno dogodilo, ali hvala svima koji su učestvovali, hvala vama ljudi iz Saveza, da analiziramo rezultate, da vidimo šta je to što još možemo da uradimo i da uložimo još više. Sad smo bili treća zemlja po nagradama koje smo ponudili, sve nagrade su isplaćene, najkasnije će biti ujutro košarkašima isplaćeno, da znate sve, svima isplaćeno, kod nas je to dane kasni. Znam ja da to vama ne znači ništa ili vrlo malo, ali je to ono što je obaveza države i da mi pokažemo koliko to nama znači. Dužni smo vam, dragi naši olimpijci, da vam samo kažem da ćemo gledati da taj dug koji imamo prema vama vratimo, ulagaćemo u vas više nego ikada, znajući da ono što radite nije imalo i nikada neće imati cenu. Beskrajno vam hvala na svemu. Hvala vam na svakom danu borbe u pripremama, tokom priprema, onim dosadnim, najtežim danima, do toga što ste na sebe prihvatali teret i nervoze i straha i treme i svega drugog tokom ovog teškog takmičenja. Hvala vam za svaku suzu, hvala vam za svaku kap znoja, hvala vam za ogromnu borbenost i hvala vam za to što toliko volite Srbiju. Hvala vam najlepše, živela Srbija i sve najbolje vam želim. Hvala vam.